Ćao, devojke, danas sam tu za vas sa novim videom i za danas sam pripremila fall tag, odnosno pitanja koja su vezana za jesen. Ja sam neko koji je u posljednje 2-3 godine, na primjer, zavolila jesen, pre sam mrzela jesen, nisam znala jednostavno da uživam u tim hladnim danima, u kiši, u ne znam, kraćem danu i takvim stvarima, ali sad što sam starija nekako više uživam i više volim tu jesen koju prije apsolutno nikako nisam voljela i prosto naučila sam da uživam u svakom godišnjem dobu i sad je to stvarno tako, radujem se svakom onom prijelaznom periodu. Što se tiče ovog taga, ja sam pronašla dva i odgovarat ću na pitanje iz jednog i iz drugog, zato što većina tog fall taga se odnosi na Halloween, koji ja ne slavim, prosto nemam dodirnih tačaka sa tim, ili na Thanksgiving, odnosno Dan zahvalnosti, tako da isto nemam oko toga šta da vam pričam, tako da ću neka pitanja malo da preformulišem, neka ću uzeti iz jednog, neka iz drugog taga, u svakom slučaju mislim da će vam biti zanimljivo, mislim, bar se nadam, ali dobro, da počnemo. Prvo pitanje je omiljeni proizvod za usne. Kada pomislim na jesen, ja pomislim na bordo, boju i brown i trenutno mi je omiljena ova kombinacija te dve olovke. Ovo prvo sam skoro uzela, Essence of Contouring, koja se zove Deeply Intoxicated, ovako izgleda, to su te novije Essence-ove olovke, pominjala sam vam u haul video, evo ovako izgleda, ona, izvinite malo na mom glasu, a druga je Golden Rose Lip Liner u nijansi 211, izgleda ovako, to je jedan baš baš brown nijansa. I ona mi je ono isto prelepa. Evo je ovdje. Trenutno imam kombinaciju te dve olovke na usnama. Dakle, volim te tako bordo brown. Nijansa, izdvojila sam jedan karmin koji mi je pre savršen i bukvalno ga samo jesenjem periodu nosim. To je ovaj Rimmel Kate u nijansi 48. Evo on ovako izgleda. Nadam se da vidite. Dakle, jedna predivna brown nijansa. Opet ima malo bordo. Divna. Mnogo lepo miriše ovaj karmin i mnogo je lijep na usnama, onako je, on nije mat, ali se osuši lijepo na mat, nema nikakve šljokice, jako je dobro pigmentovan, ovaj karmin mi je predobar. Tako da to su u principu neki proizvodi koji ja za usne najviše volim i koristim. Sljedeći pitanje je omiljeni lak za nokte, ja ću biti totalno dosadna, pokazat ću vam dva, to je nešto što inače najčešće nosim. Ovaj prvi je Essence Gel Lak u nijansi 14 Do You Speak Love, izgleda ovako, najklasičnije bordo nijansa, a ovaj drugi mažem preko cijele godine, ovo je Flormar 082 Light Beige, evo ovako izgleda. Totalno sam dosadna, mislim ja mnogo volim lakove za nokte, volim i tamno ljubičaste i bordo i neke zagasite, svašta nešto obožavam, ali ovo mi je prva asocijacija bukvalno, ali volim da eksperimentišem sa noktima i plave i svašta nešto, s tim da u posljednje vrijeme, kroz nekih godinu dana baš slabo nosim ove različite lakove za nokte, ali prosto potrudit ću se da se to promijeni i da ih više koristim jer ih zaista imam puno. Sljedeće pitanje je omiljeno omiljena jesenja sveća. Ja sveće obožavam, kada su sveće u pitanju, što se mene tiče, sveće su tu cijele godine. A sad ću vam pokazati neke koje trenutno onako najviše volim. Prva mi je favorit, ono, godišnji totalno, u pitanju je Yankee Candle Shea Butter, izgleda ovako. Ja sam nju kupila prošle jeseni. Ne mogu da kažem da je štedim, ja nju palim stvarno, ali se ona jako sporo troši. Najsavršeniji miris, dakle, obožavam je. Nekako osvežavajuće, podsjeća me na dom, onako na ušuškanu neku atmosferu, nešto čisto, mirisno. Nešto između vanile, kokosa, ne znam, ovo mi je najsavršenija sveća na svijetu, definitivno, i morat ću veću da uzmem. Ovo mi je novija sveća, ovo sam uzela, mislim da se zove Oli ili tako nešto kao kineska robna kuća. Mnogo mi je bilo slatko, ova kao teglica, ja se nadam da vi sad to vidite. To je kao teglica koja je kao kolač, da kažem, je ovdje nacrtana ta kao torta, u pitanju je hazelnut toffee, kao torta. To je, dakle, sveća koja miriše na čokoladu, ne znam da li vidite, ali preslatko je i ovo pakovanje. Mnogo, mnogo lepo miriše i zanimljivo, ja bih sad voljela da vi ovi možete da vidite da ona ima sitno ovako kao lešnike, mislim izgleda kao da su lešnici, mnogo je dobra sveća stvarno, mnogo lepo miriše, ali nije toliko intenzivna, ali jako, jako lijepa. I ovo mi je nešto totalno novo, ovo je moja kolekcija sveća, ovo sam uzela u IKEA i sad sam vratila u pakovanje da bih vam pokazala o čemu se radi.
ove kao to fife. Ovako su paketi od tri ove sveće. Ovako izgledaju, košta 300 dinara. Pre jeftine su, a predivno mirišu. Ovo su vada to fife, koliko sam ja shvatila. I na tome ovi najviše podsjećam miris. Sad ću vam pokazati sveće, samo da je ovo otvorim. Kažem vam, stavila sam ih u pakovanje samo da bih mogla ovaj lijepo da vam pokažem, jer besmisleno vam pokazujem, odmah nećete shvatiti o čemu se radi. Okej, stvarno imaju predivne sveće, dakle, ono, imam svake sezone da idem da kupujem, a jako su povoljne. Ova prva je kao neko mlijeko, lešnik, tako nešto, ova najsvetlije, ovako izgleda. Spustit ćemo, opa. Ova sljedeća je karamela, ona izgleda ovako. I ova treća je čokolada. Svaka je prelepa i mnogo lepo se slažu zajedno. Ja sam neke predivne voće još htjela da pokupujem ove uvijek, ali sam shvatila da sve to kada pomešam, to će biti užasno. Tako da moram da ono držim, da kažem, balans, i preorijentisala sam se na čokoladu, karamelu, i to nekako su mi ti mirisi baš onako lijepi i mnogo sam zadovoljna sa njima i prelepo mi kada sve to lijepo upali. Omiljeni šal ili... Nadam se da se ništa nije promijenilo, pošto sam morala da odem po ovaj maramu jer sam je totalno zaboravila. Ja sam neko ko obožava leopard print i prva asocijacija na jesen su mi te nekako brown, krem, nijanse, neke pastelne i tako. Ja obožavam ovaj leopard print i ova marama koju ja imam godinama. Ne znam da li sam je pokazivala u nekom videu, mislim da jesam verovatno. Ako ne, vidjeli ste sigurno na mom Instagramu, ja nju konstantno nosim. Mnogo mi se sviđa zato što sa jedne strane ima ove ovako krupnije šare, a sa druge, opa, je ove kao sitnije. I onda to mnogo lepo izgleda kad se onako isprepliće. Sve je zajedno baš onako velika, evo ona je sad na pola savijena, nemam pojma kako da vam pokažem. Ali uglavnom ova strana predivna, obožavam leopard print i ne znam, meni je to nekako toliko elegantno, ženstveno, u sve mi ide i mnogo mi se lepo kombinuje. Nemam pojma, baš nekako volim leopard print i to mi je omiljena nekako marama za jesen. Ovo su sad sve pitanja, mislim, za Halloween. Da, još jedno pitanje, koje ti je omiljen kao stvar u mezi jeseni? Meni je omiljeno to što mogu da nosim džempere i tako te stvari. Iskreno, ovo leto je bilo pretoplo i baš sam se uželjela te nekako zimske i tople garderobe. To je ono što me jako, jako raduje. Volim da nosim čizme, ja čizmice obožavam, tako da mi je to onako isto nešto što me raduje u vezi jeseni. I nekako me raduju to onako sveža, hladna jutra, pošto ja obično ujutro izađem sa tim minorom da prošetam. Ili ono kada je sunčano, ali opet hladnija temperatura, to mi je nekako predivno. I radujem se onako kafićima, sedenju u nekom lijepom kafiću. Volim da pijem čaj, toplu čokoladu, nešto onako da se ušuškate, to me onako baš nekako raduje. Jedino što mi je žao što iskreno je dan kraći, nekako to mi je onako najžalije od svega, ali ovako generalno baš sam nekako počela da uživam u jeseni i u tim nekim momentima u prirodi, posebno mnogo više, kako sam starija, mnogo više volim da izlazim i kada je kiša i kada je lošije vrijeme i da uživam prosto u tome. Sljedeće pitanje je kafa, čaj ili topla čokolada. Ja kafe jako slabo pijem, baš slabo, zato što mi ne prijaju i moja kafa ne liči na kafu, to sam milion puta rekla, jer je to mlijeko i kafa i šećer i to je sve, samo nije kafa. Čajeve obožavam, moje dva omiljena čaja sam donela da vam pokažem. Prvi je nana, ovaj fruktus mi je omiljeni, izgleda ovako. Ovaj čaj je jako povoljno, mislim da je neki 40-50 dinara, stvarno je baš jeftin. To mi je najlepši čaj od nane. Ja čaj od nane pijem tako što sipam čaj, zasladim sa medom i dodam limon. Tako jedino mogu da pijem i tako mi je najlepše. Inače, ako ste primijetili, ovaj nokat mi je stradao. Tako da ako vam je nešto čudno od toga. I ovo mi je totalno, opa, sve će mi popadati. Totalno novo otkriće, ja Milford čajeve generalno jako volim, imam baš dobru kolekciju, ali su većinom onako zimski. Ovaj mi je prelep, ovo je nešto novije, u pitanju je instant tea, izgleda ovako u ovoj kao teglici. Moj je sa ukusom breskve, to su ove kao granulice. Evo ovako možda da vam pokažem, vidite sigurno kao granulice su u pitanju i meni je super što ovaj čaj može da se pravi u toploj i u hladnoj vodi, tako da je super kada žurite, predivan je napitak, toliko lep miris ima, ja sam se
oduševila jer ima onako prirodan miris breskve, bukvalno kao da mirišete neki džem od breskve, slatko nešto tako, na to me podsjeća. Predivan je zaista, nema potrebe da dodajete šećer, ništa apsolutno i jako se lako pravi, odličan je. Meni ima ukus kao neki nesti, baš onako bogat ukus. Ovo je meni ono fantastično, stvarno mnogo mi se dopada i to sad onako baš pijem, ali ne pijem svaki dan čaj, dane bukvalno pijem svaki dan ujutru i uveče, a ovaj pijem onako ponekad, tam je kao da se počastim i toplu čokoladu obožavam i crnu i belu. Tako da, i volim ono kombinacije tipa sa plazmom, znači to mi je topla čokolada sa plazmom, ako ste to nekada pili. Ja sam to pila na splavu kod mene na Savskom keju, koliko se zove splav. Bukvalno ide ovako, topla čokolada, pa ovoliko plazme, pa opet topla čokolada, pa plazma. To je fantazija koliko je lepo, znači predivno piće zaista. Sljedeće pitanje je omiljena tvoja kao jesenja uspomena. Ja prvo čega se sećam, to je jedan dan, to je sad prvo što mi je palo na pamet, jedan dan kada sam, to bi mislim pretprošle godine bilo, Jovana i ja smo išli u neki kafić koji ona, da kažem, mislim nije izabrala, ali ono išla tu sa drugaricom pa je htjela da me odvede tamo. To je kafić koji ima onako baš tu sred bloka, u bloku 45 je. I nekako smo tako uživale, bilo je lepo vrijeme, napolju smo, baš onako bila neka fina atmosferica, to volim ujutru kada šetam sa Timim i Norom, doduše prošle godine to bio Timi, ali to su mi onako neke stvarno jako, jako lepe uspomene. Sljedeće pitanje je koji make-up trend više voliš, tamne usne ili kao wing eyeliner, ne znam kako to da prevedem, pogledajte u mene, bit će vam jasno, oba obožavam. Sljedeće pitanje je omiljeni miris za jesen. Što se tiče mirisa, ja sam nekako ove jeseni nastavila prosto da koristim ovaj Victoria's Secret Amber Romance, izgleda ovako. Ne znam, prešao mi je prosto u naviku i opet ima sandalovinu u sebi koja meni super za jesen, tako da ga i dalje koristim. Nekako se još nisam preorijentisala na one teže parfeme s obzirom da i dalje dosta toplo i nekako teže parfeme više volim kada je zima, tako da i dalje koristim ovaj i odličan je. Idemo dalje. Kako je vrijeme, jesenje vrijeme u tvom kraju, ajde tako da kažem. Pa dakle, koji kod većine u Srbiji, u Beogradu je dakle jesen jako čudnovata. Ove godine imamo, čini mi se, najčudniju i najtopliju jesen, zato što je temperatura po 20 stepeni preko dana, uveče baš on padne i ujutru. S jedne strane mi je to opet super, a s druge strane nedostaje mi ono baš hladnije vrijeme, kažem, dosadilo mi je više, ali mi je drago što je sunčano, ima puno svetla i za snimanje videa, ako ništa drugo. Ali jesen je obično, da kažem, kišovita, mada ovaj period nije toliko kišovit, što mi je ono, da kažem, super za sada. Najnošeniji džemper. Ja stvarno imam dosta džempera, možda je ovaj najnošeniji. Sad ne znam da li mogu nekako da vam pokažem, sad ću probati. Možda da ustanem. Ne znam da li vidite, ona sad je ovako kao otvoren, na leđima ima ove kao mašnice, sad sam se izuvijala silno da vam ovo pokažem. Inače ga nosim sa majicom ispod, ali sad snimam video, tako da mi majica prosto nije potrebna, a i topla je. Uglavnom, dakle, volim džemper, ovaj je ovako krem sa šljokicama, ne znam koliko se to vidi. Ovako, malo su mu kraći rukavi. Uglavnom, ovaj džemper dosta dugo imam, baš ga onako često nosim, ali većinom sve džempere u kojima nosim jer ih stvarno baš volim. Prije nešto nisam voljela džempere, ali u posljednje pa jedno 3-4 godine baš sam počela da ih volim. Uske farmerke ili helanke, ja ću reći uske farmerke zato što ja helanke prosto ne nosim. Ima ih dosta, ali su meni helanke nekako sportska varijanta. Iako nosim helanke, preko njih volim da nosim nešto. Prosto ne volim da nosim nešto helanke, ne znam zbog čega, imala sam čak i one kao kožne, mislim da sam ih dala drugarici ili nemam pojma gde su mi, baš nešto slabo nosim helanke. I s obzirom sam dosta mršava, nekako mi se baš i ne sviđa kako meni to stoji. Kao combat boots su više one kao bajkerske čizme, ajde tako da kažem, ili aksice, jedni i drugi definitivno te kao
Bajkerske čizme nosim obično kada pada kiša, jer aksice ne volim da nosim po kiši, ali aksice obožavam, znači obožavam već ono godinama. Trenutno u mojoj kolekciji imam dva para i planiram da obogatim tu kolekciju. Da li mi omiljena kao TV emisija? Što se mene tiče, imam dve stvari da vam predložim koje ja gledam baš onako često. Prva je serija Ally McBeal, mislim da sam je pominjala u nekom videu. Fantastična je serija, snimana 90 i neke na 2000-te. Starija je, ali je toliko dobra i fascinanta mi je. U pitanju je grupa advokata i Ali koja je glavna, jel te, junakinja. Mnogo zanimljiva serija, sviđa mi se što se prožima i usuđenja kroz sve to. To je meni onako jako, jako interesantno. I ovaj tu seriju nekako najviše gledam i stigla sam negdje na sredinu treće sezone. Ima 4 sezone po 20-ak epizoda, tako da imate onako materijal baš dosta za gledanje. A još jedna emisija, ja inače TV ne gledam zato što ja TV nemam u svojoj sobi, izbacila sam ga. I jako, znači, ne gledam TV uopšte, ali emisija koja mi je privukla, da kažem, pažnju su Stolice sa Srđanom Dinčićem. Mnogo lep kviz, mnogo zanimljivo, ja njega baš onako gotivim, on mi je odličan stand-up komičar. Tako da, eto, to je nešto ovako na TV-u što bi vam predložila, eto, da gledate. Pišite mi slobodno ako imate predlog neke serije ili tako nešto. I koja pesma te stvarno ubaci u taj neki jesen, u tu neku jesenju atmosferu, ajde tako da kažem. Po meni je to pesma od The Neighborhood grupe koja se zove Sweater Weather. Obožavam tu pesmu, ostavit ću vam link ispod. Već jedno, pa 2-3 godine baš volim i kad god je čujem, podsjeća me na taj prilaz, tačno kraj leta, početak jeseni, po toj nekoj melodiji. Nekako je, prosto je pesma, ja volim takve pesme, koje su bukvalno kako je vaše raspoloženje. Ako ste tužni, vama ta pesma deluje tužnjikava, ako ste sretni, vama je ona ultra vesela, mnogo, mnogo divna pesma i evo godinama već nije smorila, tako da znači da je stvarno ovaj odlična. Gledam da li imalo još nešto da vam pokažem, ali mislim da je to to. Nadam se da ste uživali u ovom tagu i da mi ne zamerate što sam malo raspričala, ali prosto ja sam takva i obično se raspričam. Nadam se da ste uživali u ovom videu, ako želite još tak video, obavezno mi pišite koje to video želite da snimim. I to bi bilo to, lajkujte video ako vam se dopada, mi se vidimo u sljedećem. Ćao!